Dakle, Rabin posljednja rečenica koju je rekao Severina jeste da postoje slučajevi kad se zbog ljubavi promeni vera. Uradila je to i Charlotte u serijalu Seksi grad. Pa reci mi, razumeš ti taj čin? Da. Zbog ljubavi se može svašta napraviti. Dobro. Ali Charlotte je slatki lik. Ali ona je imala super sreću jer njen muž je rekao da ne mora to raditi. Ona je rekla, ne, ja želim biti potpuno čista, kao i zbog ljubavi i to. I to je... Ali voliš ti tu seriju? A koja ti je omiljena junakinja? Jesi rešavala one testove? Mislim da ne postoji devojka na svetu koja nije bar krišom delimično od same sebe zaokruživala. Odmah da ti kažem, ja sam Miranda. Miranda? Ja sam svega pomalo. Pa u tome jeste uspeh te serije. Malo sam, malo ovo, malo ono. Nekad si ovo, nekad si ono. S obzirom da se sada u Njujorku snima nastavak filma Seksi grad, očekuje nas premijera u maju, a Zorane, ti si se tako reći malo prevratio iz Njujorka, pa nam reci kako to izgleda na ulicama kada ekipa izađe da snima kadrove eksterijera. Tako je. Bilo je odlično. Snimanje se izvodilo ispred hotela Plaze. Tamo je bilo dosta poznatih ličnosti. Bila je i Miranda, i Samantha, i Carrie, i Charlotte. Čak smo se i slikali sa rediteljem i scenaristom Seksi grada. Tako da vam mogu reći da je bilo ludo i nezaboravno. Severina, a gdje smo tu mi, nas dvi? Evo, sad ću da ti kažem. Dakle, ovo je jedan mali prezent za tebe. Najpre, inspiracija, s obzirom da je divni Zlatar Stefanović prihvatio moju sugestiju da u sklopu emisije Popodne imamo jednu malu kolekciju zlatnog nakita. S obzirom da sam ja mnogo voljela da letujem u Hrvatskoj, a tamo su bili oni ljudi koji ti prave imena od one žice. I to sam ja kao mala mnogo voljela, jako da me je obradovala Carrie Bradshaw kad je počela to da nosi. Te smo mi napravili omanju kolekciju, te ti dobijaš, sada će svako znati kako se zoveš. Dakle, nisi Seve, nego si Severina. Dakle, ovo je na poklonu televizije B92, Zlatara Stefanovića i nas iz Popodneva. Izvoli da ga nosiš u zdravlju i veselju. Hvala puno. Hoćeš mi ga ti? Jako je komplikovano. Stvarno? Ovo izvučem se. To ćemo za vreme reklama. Aha, okej. Ajme šta je lijep. Tako da, za vreme krize najbolje je... Vrišti malo. Pa ja sam već vrištala preko telefona. Ja sam te sad pitala da li se trebam iznenaditi ili se ne trebam. Ti si rekla da ništa ne glumim, tako da ja već znam. Ali nisi znala kako izgleda? Ne, nisam znala. Ovo je, evo, stvarno, evo, to je tajna. Lijepa. Ali obećaj da ćeš da ga nosiš? Hoću, stvarno. S obzirom da sad imaš zvončicu oko vrata, a ja imam zvončicu za kraj emisije, sam htjela da ti ovo poklonim, tako da je tebi danas lep dan. Je, stvarno, super. A dragi gledalci, za sve informacije... Ja moram odmah staviti. Ajde. Za sve informacije o tome da imate, da poklonite nekoj devojci, dečaci, ili ukoliko devojke žele same sebi da priušte komad zlata, sve imate na www.stefanović.com. A za vreme kriza najbolje ulagati u zlato, je li tako, Zorana? Tako je, Luna, ali